HDZ. Ja volim HDZ. Oni su dobri dečki. Oni su dobri dečki. Oni su najbolji dečki. HDZ. HDZ. Malo više HDZ. Ja sam HDZ. Ja volim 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 HDZ. Ja sam HDZ-ovac. Ja sam HDZ-ovac. Ja sam HDZ-ovac. Šte za HDZ? Evo HDZ. Štef je HDZ-ovac. Ja sam Tuđmanovac. Bravo. Tuđmanovac. Dobro, da mi sad idemo vidjeti ovaj vaš auto. Znači, oni će vas nazvat kad bude gotovo. Jesu. Samo vidimo te brže sa mojim autom. Neće, ne.